Kako da vas svi gotive u školi za samo 60 sekundi? Svi će želiti da vi stalno budete u školi. Koliko neko dobije lošu ocenu, umjesto da kažete joj, baš mi je žao i onako da pravite tužne face, vi recite kako mogu ti pomognem da naučiš, znam tu i tu osobu koja zna tu lekciju, daj da ti pomognemo da naučiš da dobiješ bolje ocenu. Koliko neko dobije bolju ocenu od vas, nemojte da kažete joj, nije fair, kako si ti dobio bolju ocenu, a ja nisam. Nego recite, srećan sam zbog tebe, drago mi je, jednog dana ću ja dobiti bolju ocenu. Nemojte nikada se podsmevati nekome što je dobio lošu ocenu. Umjesto mu kažete ti si loš, ne trudiš se, imaš loše ocene, sam te mama mi je rekla da se ne družim sa nekim koji ima loše ocene. Recite, hej, zaslužuješ bolje, podržavam te šta god da se desi, samo napred. Ukoliko neko nije stigao da uradi domaći i traži vam da prepiše, nemojte da budete sebični i da smišljate neke razloge zašto nekome ne bi dali da prepiše. Dajte mu da prepiše, ali naglasite da se upravo tim domaćim zadatkom obrađuje gradivo koje se uči na čas. Da time neće naučiti i neće biti spreman za kontrole. Ukoliko svi beže sa časa, bežite i vi, jer ukoliko samo vi ostanete, vi nećete biti kažnjeni, a celo